I pozdrav ljudi, sa vama je Serbian Gamer. Nešto mi se desilo sa onim svetom koji sam radio i snimao sam 2 puta, znači 2 puta. Ali izbacit ću samo zato što samo je nešto pokvario, tražeći mesto nije nešto uspelo. Pa evo, ako mi uspe, baš dobro da ga uradim, što neću da sam neke gluposti na klipu. I ovako sakupio sam drveta dok još nisam snimao, da imam, jer tu je odmah pored ovdje šuma, što mi se jako ne sviđa. Tako da, ću da pobegnem te šume. Eno ljudi, evo, našao sam valjda povoljno mesto za izgradnju ove kuće. Ove sobe, ako ne baš tako da se izrazim, jednostavno na taj način. Tako da, tako. Stavit ću ovaj crafting table ovdje. I uzet ću napravit ću prvo štapove. A posle štapova i ostalo što mi je potrebno. Čekaj samo. Možda rezolucija Minecrafta kad se smanji ovako, možda će se smanji lag, a ne varam to. Što vidim manja slika što je malo mnogo gore. Ali dobro. Onda, kada sam i to napravio, napravit ću jedan kramp. Ću da napravim jedan kramp. Da sakupimo što više ovih cobblestona, jer planiram da uradim kao neku kuću, možda od cobblestona, ne znam, ali nešto planiram od cobblestona, to je sigurno. Tako da sakupit ću dosta cobblestona i dosta ruda, znači baš ću da napravim nešto veliko, što samo snimati ono kamere, sad vidite kako to izgleda, onako možda je i ovo kraj preživljavanja na mom kanalu, verovatno je kraj, tako da zbog ovog veoma laga i zbog ovog kompjutera koji mi koči i ovog Feston što snimam preko njega, i tako da eto, možda čak i zadnja epizoda, znači zadnja. A sada mi nešto ulagalo, tako da ću pokušati da ga odlagam nekako. Za kamera, što me nervira. Ajoj. Đađi, a me nerviraš tako? Što spreman da me nervira? Pa sad ću ti ja doći. Joj, glupi. Ništa. Pa ću malo stopiram se i sad čekam da on odlaga. Dobro ljudi, odlagalo je i ovo. Čudo. I tako da stvarno ne znam više ništa. Ni da li da snimam ovo preživljavanje dok ne dobijem neki bolji komp. Jer ja stvarno ne znam
dao da snimam, shvatim svoj rudnik, da nastavim da pričam. Stvarno ne znam. Tako da ću da vidim da su prošlom video manje lagalo ili šta. Zato što nije bilo i šume, ali stvarno ne znam. Kad mi lagalo vreme na 5 minuta, mi to bilo dobro. Ne znam. Ja sam htio da skinem Fraps, ali on nije mogao zato što je Fraps za drugu verziju, za XP 7, za Windows 7 i za Windows 8, nije za XP, tako da ne mogu skine Fraps. Early Section isto, i tako da ne znam, vidjet ću, zato što snimam na ovom za desktop, što je jako glupo. Znam se da je Fraps dosta skida, ali da sam snimao na Bandicam-u bilo bi možda i još gore, zato što neko i ne čujete se baš najbolje, a možda se i čujete, pa eto. Ću ovom prilikom i da kažem koje su to sredstva, to jest za snimanje. To su Mirror Section, najbolje. Znači najbolja su Mirror Section, Fraps, onda može i Bandicam, ali to već ne može kada na primjer snimate, hoćete da snimate u dvoje, na primjer igrate Survival. Onda samo vi da se čujete, a vaš drugar sa kojim snimate neće da se čuje. I to je možda jedino veoma glupo kod Bandicama, ali ovako program je solidan. Može se njepiko njega, ali ja bih to ne volim, pa zato snimam preko Facetune. Tako da, znači, možda neki od vas snimaju na Facetune, ali ne znam stvarno. Znači, ja sam za kamere igrao ovo preživljavanje, da stignem do ovdje, znači nije mi uopšte lagalo, znači išlo je sve tačno i račno. Tako da, ništa, čekat ću stigne novi komp, to mi preostaje. Možda snimim još koji klip, možda mogu da izreklamiram neki server, ali to teško do ovog laga. Sad ne znam da li vi šta vidite, ja ne vidim ništa. Progledao sam. Hteo sam idem u potragu zeru i gledaju, ali toga ništa. Pa ništa ljudi, i ovdje ću negdje da saopstavim epizodu. Znači, sad sam pokazao kako mi je i kako to sa snimanjem ove epizode. Znači, napravio sam eto novo preživljavanje ponovo. Ima dalje ono preživljavanje prvu noć. To i ova sad epizoda, tako da ne znam više da li ću uopće snimati, ali nema veze, možeš koji put, tako da se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.